Ладно, да. Даже 22 скилла. 2 скилла, базизмерили. Znači ova vaga registruje sadašnje stanje kilažu kamiona, posle odlaganja otpada vraćamo se ovdje na merenje i izbacuje automatski račun. To je, imamo mi vagarovu isto Novi Sad. Ovo je od pre mjesec dana sistem znači, automatskog merenja otpada. Ljudi su ovdje da provere vrstu otpada, da jednostavno vode računa da nešto problem ne reši i sad možemo gore na čuđe. Thank you.
gledati kako ispada. Sve ono što oni dovoze sa pojednim kamionom i to je ušteda. Savremeni kamion, ovakva oprema i značajna ušteda, to je ono što sam ja puno puta pričao. Mi u sklopu transfer stanice imamo traku za reciklažu, znači za šupotne odvajanje sa njimu sirovima, pet ambalaže i kartonske ambalaže. To je dalje odpada, je mogu se distribuiti. Kaže li za ovo. Imamo tri presa, 35 tona, 22 tona i 15 tona. Bilo bi nam drago kad možete... A ja ću da dođem, ali... Evo dođem, evo dođem. Pa evo poziv, pa... Ja sam bila u vlastnicu... ...vlada kad bi nešto pregledali. Sofija Marbeta. Vladana prati mi jednu izložbu, ja sam prati tamo na ovu drugu, znači tamo da bude. Ančica prati Kopanovića, ima razli. I koliko je izbačeno? 15 i 6 10 140. Ovo za početak, još ne ide kako je. Dobro, počeli smo da... Pa da radim za ovo. Kako je situacija? 10 i 140, je tako? Jeste. Dobro, dobro. Početak prvi. Dobro li ga je sa tim? Dobro li, dobro. Imalo je to stranu za odpis? Nema bre problem. 25.740. Bruto. Da. A neto je? 10.140. Dobro, neka je sa srećom početak.